Ne ulazimo u to zašto u Savinom selu, tačnije Kosančiću, nije izdata državna zemlja u zakup. Jednostavno ponavljaju se opet iste stvari po onoj narodnoj, ne zna se ni ko pije, ni ko plaća. Svako ima svoju priču. A mi smo za ovu priliku izdvojili razmišljanje Veselina Činčuraka iz Savinog sela, što ne znači da i drugima nećemo dati mogućnost ako su zainteresovani da pričaju o ovoj temi. Ovo i za nas je jedna sramota. Da mi u srcu Vojvodine ne ostavljamo ovakav parlog, a nismo mogli da dobijemo zemlju kao pošteni radnici i žitelji Savinog sela da je radimo mi. Znači, preko 260 hektara je ostalo ovako nizlicitarano. U trenutku licitacije, tog dana kad smo licitovali, dok se licitovala zemlja u Savinom selu, posle pauze samo je stigla vest, kaže, više ne može se licituje zemlja na Kosančiću, koja je 13 godina licitovana kao Savinosavska. Koji je razlog, šta kaže? Razlog, kažu da mi nismo žitelji Kosančića. 13 godina smo mogli da koristimo, znači ovo je, vodi se katastarska opština Kosančić, a mi smo katastarska opština Savino selo. Međutim, 13 godina smo mi licitovali tu i čak naselje, to Kosančić, ne vodi se kao naselje, nego kao ulica Savino selo. Oni pripadaju Savino selo. I sad odjednom, posle 13 godina, više ne pripada i dobili su neki ljudi, recimo, iz Kulpina. Na koji način on je dobio, recimo, ovde da radi zemlju ili iz Despotova i... A mi koji živimo ovde i naše familije koje žive ovde... Zakon je decidan u tome, čini mi se da onaj ko je u katastarskoj opštini u prvom krugu licitira, ko ne izlicitira, onda drugi krug tek mogu da dođu ljudi... Ostali, jeste. Je li tako zakon nalazi? Tako je u zakonu, mi smo upoznati, mi poštujemo zakon i želimo da poštujemo zakon. Samo neki drugi, valjda, nije drugima u interesu da se to ispoštuje. A koji je razlog pravi mi, ja stvarno ne znam. Koliko rekoste da ovde ima? Pa treba otprilike preko 200, oko 260 hektara, da. Evo ovako liči ta zemlja. Koji je ovo gubitak? Kad se računate, koje prinose ste postigli? Pa vidi, mi smo u proseku, recimo, pristizali, pošto ovde dobra zemlja, jako dobra zemlja. I ljudi ovde znaju da rade i vole da rade zemlju i žive na kraju krajeva te zemlje. Znači, ako prevedemo na repu, po hektru su ljudi znali da uzimaju do 10 vagona. Ali znači, neki prosek je između 7 i 8 vagona na lošije ove godine. A kukuruza smo, znači, bilo je primjera da je bilo i do 15 tona po hektru. Vagon i po. A znači, soje, prošla godina konkretno je bila otprilike blizu 50 metara su ljudi imali 5 tona, znači, po hektru. Pa vi izračunajte puta 40 dinara ili repa puta 4,5 dinara i koje je to novac. Evo, mi imamo ovde i papire i zahteve smo slali da zemlja ova ne propade. Mi smo nudili bar 20.000, pošto su svi rokovi prošli setveni, pa bar nešto da ima i opština i država, na kraju krajeva i mi. Naš je samo rizik u stvari. A na drugi način opet smatrali smo i opština i država ima neku korist, pa mi bi kupili naftu i seme i veštačko đubrivo i zaposlili bi ljude, a mi samo riskiramo. Znači, ovde su zahtevi, 3 zahteva slana opštini, odgovor je njihov samo... Jedno su nas udostojili na kraju, negde u maju mesecu, da po zakonu o poljoprivrednom zemljištu, ali to ne doći se ovoga, možemo mi da uzmemo sami, da uđemo da radimo, ali da platimo trostruku veću cenu. Ili na kraju vansudsko poravnjanje kao što je rađeno do sada? Jest. Imamo x primjera, znate sami to koliko je... Pa mi smo se podizali cenu jedni drugima, borili se za to malo zemlje, a ovo ovde propada. Samo, voleo bi da čujem samo ko ima, čiji je ovo interes? Kome se ovo isplati da ovako bude i da su ljudi nezadovoljni na kraju? Ova sezona je propala više? Nema ove sezone. Pa evo, žetva je počela ječem. Čemu mi sada pričamo za ovu godinu? A ovakvu zemlju ne možemo doterati za sledeću godinu da bude čista i uredna. Kako privesti namjeni? Pa, treba tu par godina. I skupoga, uloga i rada i sve da bi vratili ponovo u neko stanje profitabilno, recimo.